one je glavna. A, i ovaj pomažu bujnu. E, ova je opasna. A, evo i nas. Ma pusti brigu. Kažem da sam ja po tome poznata da ja umem da uzmem pare. Tako je, pa normalno. Niti pila, niti se drogiram, pa sad po neki porok imam. Treba sve da se počisti, ali ko će, brate mili, mozgove da nam očisti? U tom glumačkom svetu ti si izazvala pašću. Pa vidi kad sam preslatka. Pa osvojila sam, mislite, sve nagrade. Aha, dobro, dobro. Prži bre od mene, Stenpo. Nemo bre, ne može čovjek 5 minuta da ima mir u kući. Ma sve što platim, to je jeftino. Sve ono što je kao, ma važi, dogovorit ćemo se, ma nećemo se dogovoriti. Dobar dan, dragi moji. Pozdravljam sve vas pored malih ekrana. Pozdravljam vas, draga publiko. Pozdravljam interventnu, pozdravljam celu ekipu u studiju. Da mi je nekad neko rekao da ću osim toga što trebam da spremim neki lep ručak, da serviram neki lep sto, zaslužiti pažnju najlepših žena, ja bih rekao, Bože, što se ranije nisi smilovao, pa mi te lepe žene slao. To što sam pomenuo lepe žene, nije uopšte slučajno. Danas imam jedno iznenađenje za vas. A to je nova voditeljka Ljiljana Ljilja Stanišić! Hvala tebi, dobar dan svima našim gledaocima kraj malih ekrana. Veliko mi je zadovoljstvo što sam baš ja vaša nova domaćica. Gospodin Gile, moj zeka, on je ispod fotelje verovatno, negde se sakrio, ali i on je od danas deo naše ekipe. Super! Deki, poznato je da svaka kuća ima kućnog ljubimca i red je da imamo i mi, je li tako? Lepo. Čekaj, znači sad imamo i Gileta i mene. Naravno. Samo si ti moj omiljeni kuvar. Hvala, hvala Ljiljo. Deki, ja bih o ljubavi mogla da pričam 3 dana i 3 noći. Ali danas je tema prolećno čišćenje. Pa vidi Ljiljo, i prolećno čišćenje ima neke veze sa ljubavlju. Tako je. Ja uvek čistim sa ljubavlju. Ali, niko me nije snimio da imam dokaz za to. Međutim, vidjet ću kako ću se snaći sada. Ajde, vidim. Ja nisam dobra samo u čišćenju. Dođi ti kod mene malo. Ajde. I ti si upoznala našu komšinicu Jasminu. Obožavam je. Šta misliš da je zavirimo u kuću pa da vidimo šta ona radi? Jedno čekam. Ajmo. Brano, idem, ja moram sada perem prozore, znaš. Jel si tu? Jesi. Jesi. Slušaj, ja idem sad moram da perem prozore, da čistim zato što je proleće i zato što mora sve da se proluftira i da se sredi, a ti ćeš srebreninu i one poslužavnike srebrne što imamo, što smo dobili od za svadbu. E, znaš gde stoji to? Da. E, dobro. Znači, to će on. A ja, znači, treba sve da se počisti, ali ko će, brate mili, mozgove da nam očisti?
to napadala kosmička prašina na naše mozgove? Da li da je sklanjamo uopšte? Čekaj čas. Kosmička prašina. Brate. Joj. Kosmička prašina. Ostaci mene nepravilno raspoređeni u cvast. U cvast. Oko pukotine. U mojim mislima. Na svoju ruku formiraju oblak. Nisko postavljen ispod potpuno punog meseca. Nadživeo jadan samog sebe sa ukusom neizgovorene misli. Ima li zvezda na nebu noćas? Ili smo to mi? Mi sami? Mlečni put. Deki, komšinica Jasmina je fenomenalna. Dakle, obožavam je, ali morat ću jednom da je posetim. Da se nas dve onako iščeskamo kako treba. Ja baš te da ti kažem, idemo zajedno. Može. E, dogovorit ćemo se kada. Pa tako da, je. Može. Nego, reci ti meni što mi danas spremamo. Danas pravim ono što svi uglavnom vole da jedu. Ne kažem baš svi, ali uglavnom. Da? To su pice. E, ali vidi, pravit ćemo neko domaće testo. Stvarno? Iako tu ima raznih varijanti što se testa tiče. A danas ću za naše najmlađe da napravim jednu slatku picu. Stvarno? Da, i to neće biti pica koja je tvrda, nego baš onako lepa, sočna. Danas pravim jedno testo koje ima malo više kvasca kako bi lepše moglo da naraste na nižim temperaturama, a isto tako brže bude pripremljeno. Znači, vrlo brzo će moći da se koristi. Ali čekaj, molim te, reci mi, kako ja da znam da je to testo baš savršeno za picu? Da je onako podloga kako treba? Pa, po čemu? Dakle, po kojoj gustini? Kako to može da se zna da je ono baš savršeno? Pa vidi, ne mogu da ti kažem to tačno. Zašto? Aha. To sve zavisi od onoga kako smo napravili da radimo. Mm-hmm. Neko je navikao sam malo, da kažem, življim, mekšim testom, neko sa debljim, ali to je u suštini lako je. Ono što je bitno da otprilike na kilogram ovog brašna dobro. Ide nekih 500 grama vode. Aha. Da znaš, jedna kašika soli i to da znate uvek kada koristite kilogram brašna, jedna kašika soli u svakom testu, šta god da pravite, nećete pogrešiti. Da znate. Evo nam gostiju. Ajmo. U kapi toploga čaja osjećam miris davnog maja. Dobrodošle. Ćao, Ljiljo. Si lepa. Hvala. Izvoli. Lepa, prelepa. Dobrodošla. Folk diva, folk zvezda, prava dama naše estradne scene. Hvala najlepše. Lepa. Izvolite. Hvala. Sedite Jasna također. Evo ovde. Evo ovde gde, pored Jasne. Ovde? Da, možete tu slobodno. Evo, ja ću da vam se pridružim. Kako ste divne moje dame? Super. Je li tako? Super. Lepa, prelepi ste. Hvala, pa znači vidi se sve lepši i lepši. Da sam dobro. Pa da. Izgleda da vam je put u Kanadi bio baš onako što se kaže prijetan. Da. Bila sam u Kanadi, došla sam pre 4-5 dana. Aha, dobro. I imala sam problem, kasnio avion 9 sati u odlasku, jedan dan kasnio avion. Dobro. Tako da sam se, nikad se ne umorim, ali ovo baš bilo maltretiranje na aerodromu, ali ipak sam... Jeste pevali vi na aerodromu da brže prođe vreme? Nisam na aerodromu, ali tamo sam pevala tri vikenda. Kod Milana i Tanje, to dobro. Je jedno restoran prelep. Svaki put, jel moram zbog papira da ulazim svaki 6 meseci, i on me uvijek pita, hoćeš da pevaš? I ja kažem, hoću, mene to drži.
Kaže, ja ne moram da pevam više, mogu da stanem, ali nisam ja žena za četiri zide. Pa mi vas volimo, dakle, mi vas volimo i da vas gledamo i da vas slušamo. A traže me, zovu me, bilo je prepuno. Ja želim da pozdravim sve goste koji su dolaze da me slušaju. Ja sam u Hamiltonu nastupala. Zaista muzika vaša prva i prava ljubav, može to da se kaže? Jeste, jeste. Pa ja se muzikom bavim svoje pete godine. Izvršila sam i muzičku akademiju, odsek solo pevanje i teoretski smer. Radim i godinama se bavim, pevam i narodnu, izvornu, starogradsku, zabavnu, sve žanrove. Trudim se, radim, vežbam i dan danas, boga mi, non stop. Kakve uspomene, kakve emocije vas vežu za Đerdan? Pa, jako lepe. Jako lepe. Mira Vasiljević je bila žena koja je zaista, kod nje se znalo rad, red i disciplina. Bez toga apsolutno ništa nije moglo. Bila je pravi vođa, kako bi se reklo. I svi smo je slepo slušali i gledali u nju. I tačno je odredila šta kome od pevača najviše leži kada bismo imali neke solo numere. Hajde da zapevamo malo, jel može? Ko će prvi? Ko želi prvi? Lepa? Hej, nema te, smo čakala, tebe čekala sam. Srce je moje, violina, što je diraš kad ne znam da sviraš. Nemoj da kvariš najljepše zvuke, mesto pesme, začut ćeš jauke. Srce je moje, violina, što je diraš kad ne znam da sviraš. Nemoj da kvariš najljepše zvuke. Sto pesme, začut ćeš jauke. Hej, nema te, zora svanula, suza kanula je. Lepa. Vaša pesma Srce moja violina je moja omiljena pesma. Jedna. Ja ne znam da li iko postoji da ne zna tu pesmu. Kako vi reagujete kada vam neko traži baš tu pesmu? Baš kako reagujem? Fino reagujem. Drago mi. Je vam dosadi? Pa ne dosadi mi. Kako moje su pesme koje su ostale da žive, kako može da mi dosade? Ko je vaša omiljena? Ko je vama srcu najmilija? Svaka mi je, koliko bi majku pitali kad ima više dece, ko je najviše voli. Mislim, sve sam ja birala, niko mi nije nametno. Jedino u prvu pesmu nisam bila u situaciji kad počinjem da ja kažem ima još nešto, što baš ovu, da čujem još neku pesmu. Nisam bila sam nepoznata. Šta mi je Petar Tanasijević, kompozitor, ponudio od izvora Dva putića, znači... Ja sam to prihvatila jer nisam htjela da biram drugu, dopala mi se. Jasno. I
pogodak je bio. Ono što mene interesuje, kako je izgledalo to vaše druženje u Đerdanu? Da li je bilo sujete? Da li je bilo svađe? Ma ne. Oko čega ne. Ste se onako... Ne. Da ste imali ja sam došla kao onako, mlada osoba. Mlada, najmlađa, tako. Tu su već bile sve velike zvezde na koje sam se ja naravno ugledala i nije bilo ni sujete. Mira to nije dozvoljavala. Prosto i velike zvezde se slušale nju jer su potekle od nje. Koje savete, ajde da kažem, pamtite? Ko vam je dao najkvalitetniji savet kojeg se i dan danas pridržavate? Pa moram da kažem, Mira Vasiljević, ćuti kad te niko ništa ne pita. Da, pametno. Ja sam bila u Kraljevu i radila sam reportažu o vama i mogu reći da vas vaši meštani, odnosno sugrađani, obožavaju. Yes. I što je retko, gde god da sam krenula u bilo koji kraj, samo se priča o vama. Vi ste ostavili dubok trag u ovoj muzici. I ne samo muzici, već i kao ličnost, već i kao pojava. I nekako ljudi vas vole, prepoznaju i kada god kažem nešto, za vas oni s oduševljenjem to pozdravljaju. Pa, ja sam sigurno 100% da... Ja sam svesna da sam kvalitetna pevačica, ali mislim da nije samo me pesma održala, jer ovo je važnije što ću reći. Ja sam napravila u karijeri što niko nije napravio, se poštujem moje kolege svaka čas, ali moja je najduža karijera i dan danas pevam. U ovim mojim godinama ja imam ogledalo, da, normalno da vizualno ne bi izgledala lepo za televiziju, da nosim neka četiri štapa, zgrbila pa da idem da pevam. Hvala Bogu, ne bi me niko ni zvao. Ja sam ušla u vene narodu, da sam mnogo voljena pevačica od naroda, zato što sam nikad nisam pravila važna i što želim uvek da kaže neko drugi da sam Jeste. I to dobra kažu, pevačica zaista. i to ne može se naučiti. Ja sam došla iz sela, iz Miločeja, znači Jeste. Nisam ništa znala dalje od Kraljeva. Jeste. I sad kažem, ja sam se i produhovila kroz putovanje, kroz pevanje, kroz aplauze, taj stimulus me drži dan danas, ja se podmlađujem. Znači, kad ne bi pevala 5-6 meseci, normalno da bi zaboravila, ne bi zaboravila možda melodije, ali bi zaboravila tekstova ako ne pevaš često. Tako da, ja kad bi se povukla da ne pevam, mene nije nužno da pevam samo zbog para. Ja, jasno, hvala Bogu, jasno. Do sad nisam zaradila, neću ni sada, ali, hvala Bogu, nikad nije višak da zaradiš. Normalno, pa normalno. Ali više volim da pevam, jer glas me nije napustio. Ja uživo mogu da pevam i dan danas, znači nije u pitanju samo playback da pevam. I ako me glas nije napustio, zašto da prestanem da pevam kad sam tražena? Normalno. Ja stanem, popričam s ljudima kad hoće da se slikaju i nikad nisam odbila. Ja mislim da narod još više me zavoleo zbog toga što sam ostala pri zemlji. Bravo, lepa, to ste vi. To ste vi. Jasna, za koju pesmu se dobije najveći bakšiš? Pa ja moram da kažem da sam ja po tome poznata da ja umem da uzmem pare. Tako je, pa normalno. Tako bravo. Da mislim da je stvar trenutka, stvar energije, stvar tog momenta interpretacije. Ma uzme se na svaku koja je dobra. Oči čornije, oči žgučije, oči strasnije i prekrasnije, kak ljublju ja vas, kak bojusi ja vas, znatu vidjel vas, ja v nje dobri čas. Oči čarnije, oči žgučije, oči strasnije i prekrasnije, kak ljublju ja vas, kak bojusi ja vas, svet uvidjel vas, ja v nje dobri čas. Oči čornije, žgući plamenije,
и манят они страни дальние, где царит любовь, где царит покой, где страдания нет, где вражди заперет. Очи чарные, очи скучие, очи страстные и прекрасные. Как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас, я в недобрый час. Очи чарные, очи скучие, очи страстные и прекрасные. Как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас, я в недобрый час. Лай, лай, лай. Deki, kako ide? Super, evo, nešto pečem, a pored toga sam pripremio i dva hladna predjela, isto iz Italije, da znate. Mi smo baš hladnali. Ove dame i meni je zadovoljstvo što su one tu. Ja sam odlučio nešto da napravim znači, pored ovoga što smo. Znači, imaćemo i da jedemo. Da. Nego šta? Ovo je domaćinska kuća. Deki, je li tako? Tako je. Ja se nadam da ćemo ostati i posle našeg ručka za njih domaćinski. Normalno, znači kad dođemo kod vas, ipak je pusti brigu. Normalno, biće svega, pa tako je, samo pesma, muzika, uživanje. Pusti tako? Brigu, bit će klopak svega. Deki nam lepo spremi, sve to će da bude savršeno. Malo igramo, malo pevamo, tu malo nam je jedemo, Gile. Malo Zeka. Tako je, pa to, svi smo tu na okupu, to je najvažnije. Bravo. Bravo. Je vam naporno? Nije naporno, pa ja ne moram da pevam ako mi je naporno. Pa ja pevam lagano, ja nikad nisam naprezano, niti sam pušila, niti pila, niti se drogiram. Pa sad po neki porok imam, svaki čovjek ima. Svi mi imamo, ali tako ne je. Znam, tam mene moj narod ništa ne zamera, ja to ponekad volim ja malo. Ne? Ali, lepa da vam kažem. Mene vole kao takvu. Normalno. Vole. Pa, ja sam samo dužna da se pravdam mom narodu koji me održava. Znači da nije njih ne bi trajala 55 godina. Tako je. Tako je, lepa. I to je zaista karijera za svako poštovanje. Znači, ceo život znači, se bavim estradom, pevanjem, a to retko ko doživi. Yes. Može on da traje sam za sebe, ali da sedi kući. Samo da vas pitam nešto. Lepa, toliko imamo pevača, toliko mladih talenata. Da li ste u nekome videli vašu naslednicu? Da kažete, he, ova pevačica mi onako podsjeća na mene iz mladih dana, a ona bi možda mogla da dostigne moju karijeru. A koja ima 200 pevača koja možda podsjeća na mene, sve pevaju drugu vrstu muzike. Istina, istina. Trke, koke i to. Mogu da kažem za neke pevačice mlade koje mi se dopadaju. To, mislim, ja, mene niko ne smeta. Može da peva. Svaka ptičica svojim glasom peva. Mene ne smetaju ni mlađi pevači. Došlo je ovo vreme to. Mene niko nije zasmetao. Moje mesto od prvog dana je tu. Nema televizije koja ne voli da gostujem i zovu me. Nema televizije koja me ne zove. Znači, to mi nešto mi govori. Tako je. Mogu da kažem, ne, nisam videla naslednicu zato što do sada ako nije se pojavila, kad će se pojaviti? Ja bih volela da neko nastavi moju muziku, moje pesme koje ja pevam i tu vrstu i to. Ne, mislim, Rade Manojlović mi lepo peva, ona peva bar lepu muziku, ponešto mora i u ovom vremenu da otpeva, ali mene se sviđa Prijovićka. Aleksandra Prijović. Da, ona mi se sviđa, ona peva lepu muziku. Mm-hmm. Lepu muziku. Tako da... Ona danas moderna muzika, kako vam se čini?
Pa, ja kažem, to se više deklemuje, nego što se, to treba, nema glas koji se izdržava, nego samo se vergla, to mogu svako doba da pevam. Ali ovaj, opet mladi, šta, oni nisu krivi za to, oni vide da mogu da pevaju, znači to sad tehnika napredovala, može da ga navije kako god hoće. Vrlo je važno kad dođe negde da ga pozovu da gostuje, on peva na playback ili ima dosta što pevaju uživo. Tako je. Ali nije ono kao na ploči. Izvorno ono što se kaže. Na ploči. Tako je. Jasna, šta vi kažete na to? Kako vama izgleda ova današnja estradna scena? Jel može da se živi od toga? Jel može da se plate računi? Jel mogu da se plate računi? Pa ako bismo pevali samo jednu vrstu muzike, ne može. Ne može, jel tako? Ne može. Lepa je institucija. Jeste. Ona ima mnogo hitova, mnogo pesama i što ona kaže, može se sad kako hoće. Da, kako da. Želi. Ja kako čak želi. I ja, izvini što te prekidam, ja čak isto ubacim nekoliko pesama koje obožavam, što su drugi pevači pevali. Da. Kad imam vremena za to, kad idem recimo na nastup sa 2-3 pevača, onda sad pa 4-5 pesama, nemam je vremena da onda pevam tuđe pesme. Tako. Ali kad je zabava ovako, a ovo u Kanadi, kod Milana, on nije dao da pevam ničije pesme. Samo vaše. Da, ima pevačica koja peva sve. Kada je, molim vas, lepa, ovde ćeš da nastupaš, ali samo sa svojim pesmama. Eto, odlično. Kaže, narod došao da te sluša. Ja nemam tu sreću, ovaj kao ona lepa. Ona već može. I ja pevam da. Sve. Naravno, da najviše od svega, iskreno, volim da pevam zabavnu muziku. Aha. Ja sam taj vokal. Ali da bi preživala i da bi živela i da bi radila i da bi se bavila muziku. Posle, tako. Nego, drage moje dame, naša... Tema naše emisije jeste prolećno sređivanje. Kako je to u vašem slučaju? Lepa, jeste vi krenuli sa prolećnim sređivanjem? Prepakivanjem zimske garderobe, letnje, kako to izgleda u vašem domu? Ja radila pre neki. Pa, baš tako sad, do duše, ovoga puta ja nisam to uradila, što sam morala da odem u Kanadu, bilo je hladnjikavo. Moja snaka od rođenog bratanca, da. Ona je sad sa mnom tu, njen muž je moj bratanac, zato što u Švedskoj tamo radi. Ona je toliko precizna i čista žena i tako. Ona je, kad sam ja došla iz Kanade, ona to preuredila. Sredila, sve vas je na gotovo dočekala. Jedan plakar letnje garderoba, drugi plakar zimska. Ne bi ja tako udesila kao što je ona udesila. Šta vam najteže pada u kući? Šta onako? Ništa mi ne pada. Ja sve i radim i kuvam i sve. Imala sam ženu, sad imam snaku. Ona vodi kuću i ona... Ona sve. Imala sam ženu koja je mesečno dolazila, to je jedna Ljilja, i ona mi jednu mesečnu generalno uradi kuću, onda ono sve ja održavam. Vi samo održavate, prašinu, tako? Kuvam, nemam ja sad neku familiju pa da kuvam, nego malu šerpicu, ali ja ništa suhomesna to ne jedem. Ja jedem samo s kašikom. I svi se čude, pa kako lepa tako održavaš i ono sve, si nešto radila, nisam. Znala bi Jana i Mara da sam ja nešto radila na sebi. Ništa nisam radila, ali se negujem. Kako negujem. Se negujete? Koja je tajna? Pa ima tajna... Koji je ritual vaš? Pa nije nikakav ritual. Nemate ritual, nego jednostavno nega. Ja se razgaćem kući u pijami i kućnu haljinu obučem, to mi je najslađe. I kad pijem kaficu i sve, nisam utegnuta nešto. I kad neko treba da dođe, ja možda nešto dodam, ali u kućnoj haljini. Znači, kumst je da ne jedeš jaku hranu, da ne jedeš... Ne čuvam se uopšte, samo to i ne volim da jedem. Aha. Ovo što ja jedem, to je fino i održave liniju, tako da ne gojim se, ne jedem previše slatko, a volim slatko. Sve Deki. Umereno. Evo da vidimo šta će Deki da kaže za to. Deki! Biće nešto danas. Pa, i za lepo će biti nešto. To, ali ne tako često. Ne, pravit ćemo i ove pice koje pravimo, pravit ćemo bez suhomesnatih proizvoda. A pored toga biće neke i salate i neke opredjelo još. Pa ja od salate mogu da živim, verujte. Ja skuvam jelo, ali meso ne okusim.
Ja dosta vodim računa ishrani. Ja isto ne smem svašta da jedem. U stvari naučila sam da volim sebe. Mogu ja da pojedem, ali onda bolim sebe jer me boli stomak. Aha. I ne prija mi. Tako da ja biram isto šta ću da jedem. Spremam sebi i salatici i sve to, s tim što ja pojedem lepo ipak parče mesa, ali pileće ili ćureće isključivo. Isto ja. I jedem dosta salatice, vodim računa o ishrani, idem na plivanje, negujem se. E, pa ja ne idem na negujem plivanje. Se, vodim računa o sebi, volim sebe, Boga mi. Pa šta ima lepše od toga? Ko ne voli sebe, ne može ne da voli ni druge. Tako je. To je sasvim ja ne volim da volim da pešačem, ali nema ispred moje kuće neki park da šetam. Ali inače nisam neki šetač. Neko bi rekao, ovo ti vodiš računa pa šetaš, pa ne šetam uopšte. Ovo što dođem do vas, to je kretnja. Odem do pijačice, imam u Žarkovu, živim, to mi je bliza jedna pijačica. Pešice odem i vratim. Deki? Devojke moje. Ali ja sad imam jedno iznenađenje za vas. Da, da čujem. Ja sam siguran da vi volite folklor. Jel' tako? Kako da ne, naravno. Mi danas imamo specijalne goste, kulturno, umetničko društvo, Milan Milićević iz Ripnja. Bravo. Ja bi to mogla danju i noću da gledam. Bravo, evo sada ćete da vidite. Ajde. Sada ćete da vidite. Dobar dan, Zorane, kako ste? Evo, izvolite, ovo je vaše mesto. Poštovanje, izvolite. Da, dođite. Poštovanje, dobar dan. Evo, Zoki nam je predsednik kulturnog umetničkog društva Milan Đ. Milićević iz Ripnja. Sad ću vam otkriti jednu tajnu. Ja sam iz Ripnja i od malih nogu sam igrala u ovom kulturnom umetničkom društvu. Imala sam želju da, evo, s obzirom da mi je ovo prva emisija, ugostim svoj kud. Ja volim da igram folklor, obožavam, uskoro nam ide i godišnji koncert, ali o tome će nam sve reći gospodin Mitrovski. A jel mogu ja još jednu tajnu da dodam? E, može. Koju... Ti potičeš iz familije koja je inače familija Milana Đ. Milićevića. Jeste, tako je. Tvoje devojačko prezime Milićević. Milićević, jeste. Tako da mi negujemo tradiciju, čuvamo tu uspomenu na Milana Đ. Milićevića. Društvo postoji od 75. godine, već 48. godina pod ovim imenom. To je ono što ja pamtim, a ono što ne pamtim, što su mi pričali, da je društvo i pre toga postojalo, ali nije imalo nekako posebno ime, nego su se mladi skupljali u cilju igranja, pevanja, druženja itd. Sada je vreme da vidimo ove mlade nade kako će da opletu ovde. Ajde, malo da uživam i ja. Thank you.
bravo, bravo. Jače, manijače. Aha, dobro, dobro. Prži, bre, od mene, Stenpo. Nemo, bre, ne može čovjek 5 minuta da ima mir u kući. Ma sve što platim, to je jeftino. Sve ono što je kao, ma važi, dogovorit ćemo se, ma nećemo se dogovoriti. U tom glumačkom svetu ti si izazvala pašću. Pa viš kad sam preslatka. Pa osvojila sam, mislite, sve nagrade. Prsla sam. Me nikad dosta. Hoćemo da čujemo malo vas. A ja bih sa mojim kolegom Šunjom, sa kojim radim već. E, ovako. Odlično, bravo, bravo. Dugo vremena, jedan duetić opravala, ako može. Podijum je vaš. Ponoć je ostao samo peca. Ponoć je nikog nema koga zna. Srce mi noćas tugom tuguje, jer tvoje reči ne čuje. Ja nema više, nema više razloga da buni. Ja nema nikom da mu kažem kako da pripuni. Ostani odmah tu, zapravo idemo do Dekija. Ajmo, lepa. Aha. Imamo sad jednu igricu, ali i ručak za vas. Deki je sve to lepo spremio. Deki? Devojke. Ja sam čuo devojke. Da vi... ja sam čuo da ste vi dobre i u poslovima u domaćinstvu, da lepo kuvate. Tako je, tako je. O, ne baš neke domaćice, ali nemojte, kad imamo vremena. Ja jesam, Boga mi. Ja Boga mi jesam. Bravo. Boga mi, ja volim da kuvam. Imam za našu publiku nešto da uradimo, ako nije problem, da od ovog testa vi napravite kako god vam odgovara, neke, na primjer, perece, hlepčiće, šta god hoćete, i pospete, na primjer, s ovim ruzmarinom, a ja ću to posle da ispečem. Ja to nisam nikad radila. Hajde da probamo. Mogu ja da pomogu? Nešto ću da skarabuđu. Ali molim te, molim te, ovde brašno. Ide brašno. Pa bi išlo otprilike tako. Nikad se ne mesi na suvo. Izvolite.
Ajmo da vidimo malo podrobno. Evo da vidiš kako se ovo mesi. Pa to ide super vam. Da, ja hleb umem da mesim. Da. E, to. Bravo, sad dovoljno da i razvučete i tako. Aha. E. Može ovako? Da. Sad ja da ću da uspem da napravim pletenicu, to boga mi teško, pa ali dobro, daj mi to. Ja vam treba nož neki, on treba oklagija. Oklagija. Oklagija, nož nam ne treba. Dobro, ide oklagija. Bravo, ovako. Dobro. Ja malo pomažem. Može. Da. Super. Deki, vidi kako se naše gošće snalaze. Vidim, boga mi. Da, da. Ja čekam da one dođu, pored toga što pevaju, da dođu jednom da kuvamo zajedno. A? Pa, ovo bi bilo super. E, pa ovaj trud moramo da nagradimo. Dogovorimo. Da, da, bit će da. Nagrada, sigurno. Je li ovo treba tako. Da se više razli? Još. Koliko vam odgovara, može, tako. Kako god vam odgovara. Pritisnite onako, jako, bravo. To. To je to. Jače. Možete polako. E, možete i da završavate. Jače, manijače. E, dobri ste. Bravo, jasna, odlično. Ja ću malo ovo, izvinete, deblje da ne... Može, kako može. God. Ja volim deblje testo. Ne, pa, volim i ja. Tanko, ne volim ništa. A, jeste. O, lepa. I obožavam vas smisao za humor. Da. Ovo je... Šta je to? Ovo je... Recimo, zamišljamo Karađorđevu šnicu. Deki? Može, može, šta video sam. Šta ti kažeš, Deki? Evo, ovako. Ja bih pojela ovu Karađorđevu. Ja ću sad to da ispečem, pa ćemo da probamo. Evo jedna mini pogačica. Evo ga. Ja sam pripremio. E sad, drage moje dame, imamo poklone za vas. Deki je pravi domaćin. Da, to su pokloni naših sponzora, Interkomerc iz Zrače. Brend je Blago Šumadije, imaju nekih stotinak proizvoda raznih. Za vas smo pripremili džemove, da znate da su odlični, da isprobate. Za doručak. Da. Na to. Super. Ja ću vas da pozovem. Razno razni. Da pređemo za sto, da se malo poslužimo.